Pozdrav drugari, prvo da vam se zahvalim što ste mi dali svoje povjerenje, što ste mi dali sve ovo što imam i kažem nikad ne bi to bilo da nije bilo vas. A šta je to, evo sad ću da vam pokažem šta sam to dobila od vas. U stvari ovo je od YouTube-a, ali ne bi ovog bilo da nije bilo vas i da nije bilo tih svih vaših podrška što se tiče svakog od vas pojedinačno. Više od 100.000 vas ima i mnogo vam hvala i zahvaljivat ću vam svakog dana jer vi ste zaslužni i ovo je od vas. Evo sva sam se naježila. Evo pogledajte kako to izgleda. Prosto ne mogu da vam ne budem zahvalna jer vi ste meni ovo uručili. Vas 100.000 je stalo ispred mene sada i nije mi baš onako da kažem zgodno da stanem i da zamislim da vas stoji 100.000 ispred mene i svima u oči da vam se zahvalim jer vi ste ovo meni dali i vi ste ovo napravili. Evo da pokažem kako to izgleda, može? Odlično. Eto, tu je moj kamerman. Moja desna i lijeva ruka. Oba dvije su tu. A to je moj sin i moj suprug. I njima se zahvaljujem. Zato što smo mi ovo svi zajedno nekako stvorili. Kako da kažem, na jedan način, evo dođi ti, Vlado, stani ti ovdje sa mnom. Pozdrav Raja, jel? Ja hoću isto da se u naše ime zahvalim za svu vašu podršku i vaše praćenje Bojanu kanala i Bojanog grada. Ovo je sve naše, ovo ste i vi. Pa jes, dobro, već ali... viša je zasluga Bojane, pošto je ovaj, ona glavni tu radnik. Da, moje je samo da isprobam to sve, pojedem što ona napravi i naravno moja je velika podrška. Ja tvoja, ti si moja podrška. Moja tebi. Da, ima moja tvoju tebi, podršku i Vojnom. U njezinom radu. Stvarno ovo je nešto... Da, ne može čovjek vjerovati. Puno veliko za nas, za Bojanu. To znači da je sam taj trud se isplatio, da ste vi to podržali, prihvatili i pronašli nešto pozitivno u tom njeznom radu. Dali mi povjerenje svoje, da kažem, podijeli svaki minut zajedno sa mnom. Znači, eto, to ne mogu, ja ovo stalno spuštam zato što želim više da se vama obratim, onako gledajući vas u oči, pošto vas je nekoliko tražilo, zašto ne stanem ispred vas, pa ne mogu baš svaki put da stanem ispred vas, iskreno da vam kažem, nije uvijek Bojana ovako, kako da kažem, namontirana. Bojana dođe nekad s posla, svezane kose i umorna, ali puna volje i ljubavi da napravi ručak prvo za svoju porodicu, a onda to isto da prezentujem i dam i vama ideju kako da i vi sebi olakšate život i da napravite nešto. Evo, sva sam se naježila, mnogo vam hvala, znači ja ne mogu reći koliko sam ja sretna. I želim da to sve odjednom kažem i požurla sam da bi što više to rekla. Zato što sam uzbuđena. A opušteno. Ovo je jako nezgodno. Ko se nije bavio sa tim i nije gledao svoj snimak na kompjuteru dok ga obradi, stvarno je nezgodno gledati u kameru, pratiti, stvarno treba biti rođen. Zato neko je, ja skinam kapu po... Pogotovo voditeljima na televizijama, da, oni su profesionalci i završili su. Ali stvarno tim youtuberima koji su veći kanali koji rade, to je stvarno velika i odgovornost i sve to. Jeste, neko ima, na primjer, ja mogu da kažem odmah, ja sam zahvalna zato što imam tim iza sebe, a moj tim je moj sin i moj suprug. Moje je samo iskreno da vam kažem da ja to spremim i skuvam, znači da ja to pripremim i da skuvam. A sve ostalo što oni tamo sjeckaju, sklapaju i slažu, to je moj sin. Sad će i on doći ovamo da to nekako sklopimo sve troje zajedno, pošto mi jesmo u svemu ovome zajedno. I naravno, ne bi ovog ničeg bilo da nije bilo vaše podrške i drugih kanala, znači drugih velikih kanala i manjih kanala danas koji su još uvijek sa mnom i stoje rame uz rame zajedno sa mnom. I pronađite i njih ispod komentara, uvijek ćete vidjeti sve prijatelje moje, sve drugare koji komentarišu i pišu, ne baš uvijek, naravno, ne možemo svi sve to stići, i vas ima dosta koji ne pišete, ja vam to ne zamjerim. Ne, naravno, ne možete vi stići da svaki dan pišete, ali važno je da vama posluži ovo što ja radim. Ja sam s tim presrećna, naravno, obradujem se ja i vašim komentarima, kako da ne. Da, stvarno bi bilo grehota i nezahvalno od sada da se neko spomene
ili neko izostavi od, stvarno od Bojane podrške tih youtubera, youtuberki i također i svi u vas, tako da će se Bojana ovim putem želi zahvaliti svima. Ali vi gledajte mene, a vi znate ko ste i šta ste i ovo... Ja vam uvijek to zahvalim. I zahvaljivat ću svaki dan svima vama i od onih koji su bili sa mnom od prvog dana i vi koji sad dolazite i koji ćete dolaziti, ja sam vam beskrajno zahvalna. I što kaže Vlado, kad bi počela sad da pričam od početka do kraja, meni bi trebalo jedno 10 sati, baš stvarno dosta ljudi je mene podržalo na samom početku, koji nemaju svoje kanale, koji danas ne ostavljaju komentare, ali me gledaju, ja to znam, vjerujem u njih i vjerujem u svi u vas. I šta ću vam još poručiti na kraju ovog videa dok ne vidite još mog sina? Poručit ću vam nešto da vam kažem. Da samo ljubav u svemu vlada. Ljubav je ključ svega. Ne ljubav samo, kako da kažem, morate imati ljubav za sve. I za svakoga. I pronađite u svemu, pronađite nešto. I u onome što mislite da je loše, zašto ja to uvijek govorim? U svakom čovjeku postoji nešto dobro. Neki ljudi jednostavno traže neku pažnju kroz negativne stvari, kroz negativne komentare. Ja im dajem pažnju i kažem im hvala, nema veze, ako su oni poželi da se tu nađu, neka ih, neka, svi ste dobro došli. A ne bi bilo interesantno moje mišljenje da smo mi svi dobri i svi perfektni i sve to, te neke razlike su također... Jeste, ali bitne, jer od tih ljudi naučimo da mi ne budemo takvi, a našoj je strani da mi pomognemo tako tim ljudima, da oni budu bolje, da to je nevezano za komentare ili nešto, da. Za YouTube. Uopšteno, za život. Tako je, za život. Jeste. Znači, nemojte, ne znate kako je njima bilo na početku i zašto su oni takvi bili i ostali. Jeste, ali zato što kažeš, to je stvarno super što si rekao, ovo se uči. Uči se da se voli i da se vjeruje i to znači svi možete. I dođi Vojne i ti da staneš ovamo s nama, pa da se predstavi moj tim u kompletu i da svima vama kažemo jedno beskrajno, beskrajno hvala. Ništa bez vas ovo ne bi bilo. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam vam zahvalna. Zamislite vi, mislim, evo ja to zamišljam, znači 100.000 i nešto ljudi stoji ispred mene. Stvarno, ovako da vas gledam, ne mogu. Ali ovo je dokaz da ništa nije nemoguće. Vjerujte i sve će biti moguće. Vjerujte, ljubim vas ja i hvala vam beskrajno za sve. Dođi Vojni i ti ovamo. I evo, u kompletu da se predstavi taj tim sad će recepti. Glavni i zadužen. Pozdrav drugari. Da, glavni, kako da kažem, ako može da se kaže krivac, ali ja ne mogu nikad da upotrebljavam negativne stvari. Glavni i odgovorni je Vojin ovdje. On to sve većinom snima i iskreno kažem, više volim s njim da snima. On tačno zna kad treba da stane, da ja operem ruke, da ja obrišem ruke ili tako nešto. Dok sa Vladom... Zato je profesionalac. Da, jeste. Ali učiš i ti. Vojin je zadužen, znači, kako da kažem, za snimanje. Moje je samo da to skuvam i spremim, a ovo sve ostalo, sjećenje i sve, mogu samo njemu da zahvalim. A opet da nije bilo ni tebe i tvojih klipova, svih ne bih šta imao sjećenje. Naravno, svih nas. Znači, na obostrano zadovoljstvo, kako ja to kažem, i vaše i moje je da jedni drugima služimo i da ljubav dijelimo i pružimo, je li tako? Tako je. Eto, šta mogu da još kažem, sem da vam se svi ovako, sve troje zahvalimo, što je vas više od 100.000 reklo da podržavam ovu Bojanu i to što ona dijeli. Hvala vam, beskrajno hvala i svaki dan ću vam zahvaljivati svima vama. Znači, ne mogu sad da nabrajam, jel trajalo bi 10 sati, kao što sam rekla i više, ali svi vi znate i ovi koji pišete i ovi koji ne pišete, beskrajno vam hvala na povjerenju koje ste mi ukazali i dali. Eto, tim ću da završim. Pozdrav drugari i hvala vam na svemu još jednom. Pozdrav drugari. Pozdrav. I do nekih sljedećeg viđenja. Jel? Da, tako je.
ovo film. Evo, skupili smo se sad ovdje svi i on je stvarno zaslužen za sve ovo što je nastalo. Pa sad, ali da nije bilo tebe, ne bi imao šta da sjećam. Jeste, tako da smo mi svi zajedno. Jeste, mi smo jedan tim, da, zajedno sa vama, to da znate, zajedno s vama mi smo tim.